Dobrodošli. Da li ste spremni da otkrijete neverovatnu moć dela doktora Grabovoja? Rad doktora Grabovojeva može preokrenuti život iz korena i usmeriti vas u polje večno srećnih dešavanja. Da li želite da naučite tajne transformacije koje će vam omogućiti da ostvarite sve svoje želje? Upoznajte Grabovoj list ili katalog dela doktora Grabovoja, neverovatno moćan alat za manifestaciju vaših stvaralačkih ciljeva. Istražite pisane materijale, audio zapise i video prezentacije u vezi doktora Grabovoja. Povežite se sa moćnim informacijama i energijama jedinoga Boga. To će vam pružiti unutrašnji mir i transformaciju. Uključite se u ovo predivno putovanje ka ostvarenju vaših snova. Ja sam Svetlana Novak, jedini sam predavač u celom svetu koja tačno predaje svih 500 dela doktora Grabovoja i zajedno sa doktorom Grabovojem radim obuku za licencirane predavače na koju se možete i vi prijaviti. Mi radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja, radimo temu Grabovoj list ili lista dela doktora Grabovoja, odnosno katalog dela doktora Grabovoja. Ovde ćemo uključiti više od knjiga. U prošlom videu smo govorili o knjigama doktora Grabovoja i gde ih možete nabaviti. A sada želim da vam predstavim dva sajta gde možete naći, pored ostalog, i sve autorske seminare doktora Grabovoja. Ima ih preko 400 i u audio i u video formi. Kada kažem sve autorske seminare, onda je to do datuma dokle je to bilo dostupno da se daje besplatno na internetu, a to je recimo do pre jedno 9 godina. Tada je Grabovoj došao u Beograd, u Srbiju, živeo je tu 6 godina i poslednje 3 godine živi u Barceloni, u Španiji. Tako da znate da do tog nekog datuma ovde ćete imati autorske seminare, a nakon tog datuma kupujete seminare, naravno samo kao knjige, uzimate ih na Amazonu ili na nekim sličnim portalima. Dakle, prave riznice znanja su dela Grabovojeva. Koristite ih, prevodite ih, jer su svi materijali na ruskom jeziku. Sada kada imate ChatGPT, kada imate mnogo pomagala koji lepo prevode, ja sam mnogo toga probala, sada to lepo ide, lepi su prevodi, nisu tako nejasni kao nekada. Dakle, lepo uzmete i prevodite. Imate ChatGPT varijantu 3 i 3 plus koja je besplatna, varijanta 4 se plaća $20 mesečno. Znači, to će biti prava stvar. Sad ću vam pokazati kako da koristite ove materijale. I u delima Grabovoja ćete naći odgovore na sva pitanja ovoga sveta, kao i naše budućnosti i koliko nas Bog voli i podržava. U sve nas je Bog ugradio uspeh i to treba da živimo. I treba da razumete da je to uvek potpuni uspeh 100%. Nije to uspeh da uspete u nečemu 30%, 50%, 60%, ne. Bog je nama dao da u svemu uspemo 100%. Hoćete da ozdravite? Nemojte onda da razmišljate da mi bar bude 20-30% bolje. Hoću 100% da ozdravim. Ili ko je u nedostatku s novcem, pa kaže da mi je bar evo da otplatim ove kredite ili da platim anuitete za hipoteku za kuću. Ne. Uvek radite na potpuni uspeh 100%, isplata kredita u potpunosti i izlazak na put obilja. Dakle, nikad se ne radi ni sa čim u delu Grabovoja ono što je ispod 100%. Jer mi na taj način se učimo da upravljamo i da strukturiramo svoju svest uvek za potpuni uspeh. Znači, prva platforma se zove, ili prvi sajt, eternityplatform.org. I evo imate ovde, vam je dat link. Šta je dobro na ovoj platformi? To je platforma večnosti. Šta je tu dobro? Vidite, imate u drugom redu. Piše glavna strana, forumi, lekcije i seminari, knjige, zvukozapisi ili audiozapisi, videomaterijali, treninzi i kontakt. I vi sada tu kliknete. Ako hoćete lekciju u tekstualnom delu, evo ovako će vam izbaciti. A ako hoćete knjige, onda knjige koje je dao Grabovoj da se daju besplatno, imate tu knjige. Nisu sve knjige besplatne, knjiga dosta morate da kupite. Onda audio knjige, audio zapisi seminara koje je
doktor Grabovoj dao. Oni su tu dati i to koristite. Ne, bez obzira da li vi sada znate ruski jezik ili ne znate, ja vam preporučujem da to koristite. Zašto? Zato što ide direktan prenos znanja od duše Grabovoja ka vašoj duši. I vi na nivou duše aktivirate ta skrivena znanja. Jer na nivou duše mi ne govorimo ni jedan jezik od ovih poznatih. Na nivou duše mi komuniciramo jezikom duše. To je čista ljubav. Dakle, sa tog nivoa prenosi doktor Grabovoj. I ovu platformu večnosti možete koristiti. Ona ima mnogo manje materijala od ove sledeće platforme koju ću vam predstaviti, ali zahvaljujući ovoj platformi sam ja uspela, recimo, da sve seminare doktora Grabovoja prevedem, a oni koji su bili dati u novijoj nekoj formi, od pre 9 godina te seminare sam kupila. Dakle, kupila sam mnoge i od ovih seminara na Amazonu, zato što me je zanimalo kakvi su prevodi na engleskom i, pravo da vam kažem, ne valjaju ništa. Tako da, nadam se da će iz engleskog područja neki prevodilac naučiti ovu materiju, pa da će moći lepo da je prevede. Jer prevodilac koji nema strukturiranu svest i ne poznaje vokabular o večnom životu, večnom razvoju, 100% uspehu, jasnoviđenju, telepatiji, teleportaciji, bilokaciji, makrospasenju svih, fizičkom telu jedinog Boga, kako će onda prevodi ovo delo? Vrlo teško. Mislim, imamo iskustva sa tome, zbog toga vam pričam. Ista je priča maltene u svim zemljama. Mi smo ovde u Srbiji imali veliku sreću što eto imamo našu Miru Petrović, koja je profesorka sanskrita i profesorka matematike. Ona govori 7 jezika tečno, dekodirala se do tog vedskog nivoa znanja, vede, to znači znati, i njeni prevodi su savršeni. Mislim, to je rekao i sam doktor Grabovoj. Drugi sajt je moj omiljeni, ili istovremeno možete da čitate tekstualni deo seminara i da pratite video doktora Grabovoja. A to mnogo znači. Taj tekstualni deo vi odmah možete da prevodite preko platformi nekih koji imaju tu veštačku inteligenciju i onda to daje fenomenalne rezultate. Znači, ovaj sajt se zove sphereacademy.com. Kada otvorite taj sajt, odnosno kad ukucate, vi ćete dobiti od Google-a kako je to nesiguran pristup. Naravno, vlasnicima korporacije u celom svetu ne odgovara da se narod leči džabe, da sve postiže 100% svojim mislima, da ne mora nikoga da pita ni za šta, da ima kontakt sa Bogom i sa dušom, da nema ni jedan problem i da ne troši pare na probleme. To ne odgovara ni farmako industriji, niti bilo koje drugo industriji, i zbog toga vi kada idete na sajtove tog tipa, oni vam kažu, znate, ovde nije sigurnost adekvatna, hoćete da odustanete. Pa naravno da neću da odustanem, jer sam na tom sajtu bila x i y puta i dan danas sam, idem i dalje. Znači, kad vam se pojavi ekran, kako je nebezbedno, vidjet ćete sa leve strane ima jedna kockica, piše advanced. Vi tu kliknite na advanced i onda će vam se otvoriti, evo, ovakva stranica, i na toj stranici ćete lepo da izaberete šta hoćete. Evo, ovde ima i citat, Bog idiot pred nami, znači Bog ide uvek ispred nas, ide sa nama, On je u nama, i ispred nas, i iza nas, i u sadašnjosti, i u prošlosti, i u budućnosti, Bog je uvek u nama, i sa nama. I to jeste jedan vredan citat. Vi kad čitate dela Grabovoja, vidjet ćete da nema mesta gde Bog nije sa nama. Bukvalno svuda. E sad, evo, ja ću da vam dam neko svoje lično iskustvo. Ja nisam znala ruski jezik, ali me jako zanimale su me teme večna mladost i vaskrsenje. Prvenstveno večna mladost. I sad, šta ću, nisam znala ruski jezik, nema materijala prevedenih, tad nije bilo uopšte ni na drugim jezicima, da znate, vrlo je bilo malo, pre 15 godina. I onda sam odlučila da savladam taj ruski jezik, ali nisam htela da ga učim
po tih gramatičkih nivoa, jer to je gubljenje vremena. Vi kada učite jezik, onda učite da ga čujete na sluh i učite preko duša. Postoje brojčani nizovi, recimo za učenje engleskog jezika 498 647 506 1848. Za druge jezike Grabovoj nije dao brojčane nizove, jer ja ga nisam ni pitala. Pitala sam ga za ovaj, lično sam ga pitala i on mi je to lično dao pri jednom susretu. Kada ga budem sledeći put pitala i videla, onda ću ga zamoliti za neke druge jezike. Uglavnom, vi možete uvek savladati bilo šta na nivou duše. Jednostavno se samo povežite svojom dušom sa dušom Grabovoja, pošaljite jedan impuls svetlosti i slušajte na ruskom. Uopšte nije važno iz koje ste vi zemlje. Možete biti iz Amerike, iz Kine, Japana, Portugala, Španije, nebitno. Ja vam kažem, jezik duše je jedinstven jezik. To nisu ovi jezici koje mi pričamo uobičajeno. I zato tu ide prenos znanja odmah. I ja sam uzela te videoklipove, našla sam nešto na YouTube-u, našla sam tamo na ruskim sajtovima i počela sam da slušam to po ceo dan i pustila na najveliki TV da ga čujem svuda u kući i ono na najjače sam puštala. Ja iz početka nisam razumela baš ništa, ali sam vrlo brzo počela da ulazim u razumevanje čitavih rečeničnih konstrukcija i cele materije. Kako se to desilo? Desilo se samo tako što sam Boga molila da mi podari to razumevanje i to je zaista tako i bilo. Dakle, doktor Grabovoj tvrdi da ide prenos znanja direktno tokom vremena dok ga slušamo. Recimo, iz obuke strukturizacije svesti gde imate 21 seminar, on kaže da se sluša uveče od 22 do 23 časa, ti videoklipovi njegovi ide direktan prenos znanja. Telepatski, ogroman prenos znanja, ali strukturizacija svesti je najteža materija u delu Grabovoja. Nije jasnoviđenje, nije vaskrsavanje, nije večna mladost, nije podmlađivanje, nego strukturizacija svesti. Dakle, ide direktno prenos znanja od duše ka duši i to se zaista kod mene desilo uz jedan veliki rezultat spoznaju ruskog jezika koji danas odlično govorim i prevodim sa ruskog. Tako možete i vi da učite, ne opterećujete se sa gramatikom. Važno je da vam Bog aktivira ta znanja sa dubokog nivoa vaše duše i tako će i biti. Ne postoji ovde da neko može, a drugi ne može. Svi sve možemo, samo treba da se da taj način. Kako to nešto uraditi? Evo, kako sam ja to uradila, ja sam tu vama dala, primenite i vi, odvojite vreme. Ja sam odvojila 6 meseci, i posle 6 meseci sam lepo počela tečno da pričam ruski. Niti sam uzimala bilo kakve časove ruskog. Ništa, ništa, ništa. Znači, kad Bog daje, daje i sve snage. Ne trebate tamo sada sediti da učite komplikovanu gramatiku ruskog jezika. I gramatika srpskog jezika je jako teška zbog padeža. I onda znate, ko nije s našeg govornog područja, vi ga odmah osetite zato što lupa 300 na sat zbog padeža. Isti je takav i ruski jezik. E vidite, vi kad savladate ruski preko dela Grabovojevog, vi nemate grešaka u izgovoru u padežima. I to je mene oduševilo. Prema tome, svi ovo mogu, samo dajte, odvojite vreme, vi ćete, znači, spoznati dela Grabovoja, naučiti i plus progovoriti ruski jezik. Dakle, kad dođete na ovaj sajt sphereacademy.com, vi izaberete gore, imate učenje, lekcije, knjige i praksu. Znači, sad pogledajte, vi kad izaberete knjige, vama će ovde da se izlista tačno po datumima kada je šta Grabovoj dao i ono što oni mogu da objave, što imaju dozvolu od Grabovoja. E sa šta se meni sviđa na ovom sajtu i zbog čega sam vam rekla da vi možete sve da idete preko chata GPT-a ili možete preko Google Translatora, kako god hoćete, ali ja vam preporučujem chat GPT. Uzmete lepo, vidite, dođete, izaberete tu jedan od ovih seminara koji god hoćete, piše vam tu, vidite ovde s leve strane, piše da li je audio knjiga, da li je video i lepo tamo kliknete gde hoćete i dobijete ovaj ekran sa desne strane
imate tekst, imate gore video. I vi lepo pustite video da ide prenos znanja od duše ka duši. Ako vas baš zanima šta on to priča, vi to prevedite preko chata GPT-a, tamo možete besplatno da se prijavite, ne morate ni da plaćate ništa. Prema tome, ovo vam preporučujem iz sveg srca. Šta je ovde još dobro? Imate na tom sajtu mogućnost da uzmete ovu knjigu metode koncentracije, bukvalno recimo danas je 13. novembar. Ja sam kliknula na 13. Vidite ovde su datumi, kliknula sam na 13. i odjednom sam dobila prvo jedan ekran sa 7 cifara, onda drugi sa 9 cifara. Znači to su vam brojčani nizovi za taj dan da vi nešto odradite da postignete. Možda idete na sud, pa hoćete sudsku presudu u vašu korist, radite znači sa ovim brojčanim nizovima. U knjizi metode koncentracije piše kako vi to da radite, a imate isto gore i u ovom meniju objašnjenje kako se radi. Znači, ne morate sada nositi knjigu sa sobom, imate ovaj sajt, otvorite za taj dan i imat ćete lepo, kao što je ovde prikazano, brojčane nizove, koncentrišite se par minuta i tako rešavajte svaki svoj zadatak ili problem tokom dana. Zahvaljujem se što ste gledali ovaj video, budite deo naše zajednice, pretplatite se na naš kanal, lajkujte video i transformišite svoj život već danas. Kliknite na zvonce, ostavite komentar. Da li ste najbolje učili iz knjiga ili audio ili video forme dela doktora Grabovoja? Zašto vam se baš to dopalo dakle ste učili? Koliko je to promenilo vaš život? I preporučite neka dela početnicima, njima će to mnogo značiti. Imate još i danas i sutra da uplatite ovu obuku Ključ vaše duše. Dakle, u iznosu 155 eura dobijate vrednost 2450 eura, a vi plaćate samo 155 eura. Imate 5 seminara, grupnu obuku od 31 dan, imate obuku obrazovni sistem od 7 dana. Ovo je druga je obuka mentorska ponuda Duhomat, da ja radim sa vama 3 nedelje. Imaćete još i 21 dan rada sa mnom, sa mojim trenerima, imaćete jedan prema jedan rad, imat ćete i grupni rad. Bukvalno ćemo raditi na tome, dobit ćete plan kako svoj problem da rešite. Ali vi kad jedan čvor razvežete, šta se dešava? Ostali oni manji čvorovi se razrešuju sami od sebe. A ovo samo možete uraditi sa tehnologijama nove svesti, drugačije ne možete. Znači, nemojte dozvoliti da se problemi gomilaju, zadaci da su nerešeni, ciljevi neostvareni, dođite na ovu obuku, radit ću sa vama i sve ćemo zajedno uspeti. Prijavite se na uspeh 100%@gmail.com ili na +3816072529929. Pozovite, dogovorite se u vezi plaćanja na ovaj broj telefona isti i rekli smo ova ponuda važi do 15. novembra za Duhomat jer ona tog dana kreće. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. Komentare obavezno ostavite. Molim vas, jer to čini veliku stvar drugima. Lajkujte video. Zašto je važno da lajkujete i ostavite zvonce pa da bi kanal rastao? Znači, bez toga je rast jako problematičan i složen, težak. Dakle, za knjige i seminare pozovite na +3816072529929. Poljubac svima, budite večni, budite srećni, koristite dela Grabovojeva. Nije važno sa kog jezičkog područja dolazite, zato što možete bukvalno sve danas da prevedete preko, evo, ChatGPT-a, preko drugih platformi veštačke inteligencije. Sad se sve ubrzalo i to nam dosta olakšava naše razumevanje i ove materije, a i drugih stvari koje su nam potrebe na našem profesionalnom planu i u našem životu.